Ćao svima! Počinje novi izazov, velika, srednja i mala hrana izazov. Vidjet ćemo šta će junaci morati da pojedu. Biće zabavno, dobrodošli! Ovog puta ste dobili čokoladne kocke. Pitam se šta je unutra? Bobby ima malu. A Britney ima srednju, to je super. A šta ima Tom? Wow! Ogromnu kocku. Sjajno. Ali najmanja kocka je ipak kod Bobija. Dakle, ti počinješ, druže. Dobro, sad ću da je probam. Miriše ukusno. Ali hajde da vidimo šta se skriva unutra. Wow, unutra je gumeni medak. Super. Sad ću ga pojesti. Tako je ukusan. A sada hajde da probamo samu čokoladnu kocku. Mora da je ukusna. Da, tako je slatka. Cool. Britney, sad si ti. Hajde, kreni. Konačno! Jedva čekam da probam svoju divnu kocku. Sad ću da zagrizem. Unutra je gomila Skittles bombona. Wow, kako sjajno! Hoću što pre da probam. A bit će bolje ako uzmem slamčicu da brže pojedem sve te bombone. Gledajte! To je bila odlična ideja. Obožavam Skittles. Slamčica mi više nije potrebna. A mogu preći na kocku. Razbit ću je. Da! Raspala se na bombone. Ne, to je samo moje. Obožavam Malteser s bombone. To je fenomenalno. Eto, sve sam pojela. Tome, možeš nastaviti. Hajde. Cool. Od čega da počnem? Kocka je tako ogromna. Sad ću pogledati šta je unutra. Unutra su marshmallovi. To mi za sada ne treba. Bobby, misliš li isto što ja? Hajde da pojedemo to. Toliko marshmallova. Sjajno. Probat ću. To je divno. Sviđa mi se. Hoću još. Stani. Šta to radite? Ali to su moje bombone. Prestanite. Nije vam dozvoljeno da jedete moju čokoladu. Jao, dobro. Vidim vaše srećne face i ne mogu ništa da uradim. Hajde zajedno da jedemo sve. Ozbiljno? Hvala, ti si tako dobar. A sada, ljute nudle. Tom ima malu porciju, čak i vrlo malu. A šta je dobio Bobby? On ima srednju porciju. U ovom slučaju to je gore. A Britney ima, ogromnu porciju. Kako ćeš sve to pojesti? Ja ću da počnem. Moje porcije izgleda manje opasno. Sad ću probati. Znate šta? To je ukusno. Joj, kako mi peče sve ustima. Dobro je. Super, onda Bobby, hajde ti sad. Naravno, hajde. Ali kako najbolje pojesti to? Znam. Ventilator će me hladiti. Probat ću nudle. To je zaista ukusno. Tome, a Bobby uopšte ne ljuto? Sad čekaj. Kako sjajno. To uopšte nije ljuto. Ili jeste. Hitno uključujem ventilator. To je previše jako. Vreme da isključim. To je bilo previše. Okej, Britney, sad si ti na redu. Hajde. Šta? Ja? Neću. Nemojte me terati. Joj, dobro, znam da me nećete ostaviti na miru. Sad ću da probam. Joj, to izgleda tako loše. Nadam se da ću preživeti. Brinem se da mi u svakom trenutku može postati nevjerovatno ljuto. Hajde, Britney, hajde! Hvala, društvo. Vi ste odlična podrška. Ali meni je sve teže. Joj, kako ću sve to pojesti?
Šta je to bilo, Britney? Kao da sam izašao iz požara. Izvinite, prijatelji, nisam namerno. Ali to je bilo smešno, jel da? Ne. Ups. A sada medeno žele sa ukusom žvake Huba-Buba. Tom ima srednju, a Britney malu, a Bobby je dobio ogromnu flašu. Kako će on sam toliko pojesti? Okej, Britney, počinje. Hajde, draga. Hajde, nikad nisam probala ovako nešto. Treba istisnuti i pojesti. Wow, to je tako slatko. Da, sviđa mi se. Tome, ti si sljedeći. Prijatno. Hvala, Britney. Sad ću da istisnem direktno u usta. Super, sviđa mi se ukus. To je tako slatko. Bila si u pravu, Britney. Oduševljen sam. Sad ću sve to pojesti. O, da. Sjajno. Cool. Šta? Zalepio sam se. Ups. Tome, šta si uradio? Flaša se zalepila za moje lice. Skini to brzo. U redu. Sad ću ti pomoći. Ups, šta je to? Pletenica, Britney? Sad ću je vratiti na mesto. Eto. Dobro je. Tome, ali i dalje sam ljuta na tebe. Izvini, Britney. Stvarno nisam hteo. Sve u redu. Treba napraviti balon. To je bila žvaka. Cool. Okej, Bobby, sad ti. Da. Jedva čekam da probam. Sad ću da istisnem. Jao, nešto neće. Žele ne izlazi. Flaša je previše tvrda. Dobro, pokušat ću jače. Ups, izvinite, društvo. Stvarno nisam hteo. Imam ideju. Sad ću pozvati pomoć. Dođite. Gledajte, to su pomoćnici u helikopteru. Brzo ste stigli. Bacite konopac, hajde. Odlično. Sad ću vezati flašu konopcem. Super, možete podići. Odlično. A sada sipajte žele pravo na mene. Uspelo je. Da, to je bilo baš ukusno. Svidelo mi se. Da, to je sjajno. Ponekad je tako čudan. Šta? Da li je ovo mali cake pop? Da, tako je mali. Izgleda slatko. A Britney ima cake pop srednje veličine, super. A šta je kod Bobija? On je ponovo dobio najveću porciju. Čekaj, sad je red na Toma. Da, Britney u pravu. Već želim da probam. To je tako ukusno. Sviđa mi se. Ali štete što je bilo malo. Britney, sad si ti na redu. Bobby, prestani, sad sam ja. Šta ti nije jasno? Okej, odmah ću probati. Da vidimo kakav je ukus. Wow, unutra je sve šareno. Baš mi se sviđa. Wow, Britney tako privlačno jede. Voleo bih da probam. Dobro, sve mi je jasno. Pojela ga je za par zaloga i nije mi ništa ostavila. Okej, ja imam svoj. Zašto ne mogu da ga podignem? Kako je težak. Šta se smete? Tačno, imam ideju. Iseći ću ga testerom. To će sigurno uspeti. Sečem. Uspelo je. Wow, moj cake pop je također šareni unutra. Odmah ću da ga probam. Kako ukusno. Neverovatno. Bobby, a hoćeš li podeliti sa nama? Molimo te. Moram razmisliti. Šta? Već jedete? Ali znamo da nisi protiv. Hvala ti, Bobby. To je veoma ukusno. Dobro, neka vas.